sad molim Bobanu Macanović iz Autonomnog ženskog centra da sa nama podeli svoje iskustva o zastrašivanju i rastrašivanju. Dobro veče svima. Prvo hoću da čestitam 20 godina rada Beogradskom centru za bezbednostnu politiku. Drugo, hoću da kažem, dok sam išla ovde, u stvari sam razmišljala, tema je tako koncipirana da nema mnogo dodira sa onim što mi radimo ako su u pitanju službe državne bezbednosti, a onda sam pomislila da je na mom mestu Staša i žena u crnom, ona bi mogla da priča i dva sata o onome što se njima dešavalo od 1991. pa sve do počuče ili do danas. Ja mogu da počnem sa jednom kratkom anegdotom, a to je da je za vreme Miloševića došla neka ekipa kod nas u centar, ljudi da nas podržavaju, i sećam se da je jedan od njih govorio, ali morate da zaključavate vrata jer oni dolaze i ubace vam kompromitujući materijal i onda uleću i hapse vas. I ja sam razmišljala šta mogu da nam ubace što već nemamo. Da li je to rastrašivanje? Ono što hoću o strahu da vam kažem jeste da je kroz centar prošlo sigurno 30.000 žena koje preživljavaju nasilje i da mi vrlo dobro znamo šta je strah, jer ga viđamo svaki dan. Isto tako, strah je sredstvo koje koriste nasilnici, mogu biti nasilnici u porodici, a mogu biti nasilnici na političkim funkcijama, da bi kontrolisali, znači, krajnji cilj njihov je moć i kontrola, bilo žena, bilo građana. Ono što je vrlo zanimljivo jeste da je percepcija žena vrlo često u pogledu njihove bezbednosti mnogo manja nego što je realnost. Tako da kad vam žena kaže da je u opasnosti ozbiljnoj, onda znajte da je u još većoj opasnosti nego što ona to izgovara. Ono što bi ja rekla, postoji jedna forma zastrašivanja koju ne znam da li ste uopšte pominjali, a to je zastrašivanje nečinjenjem. Znači, to je kada vam policija kaže, evo, mi nećemo izaći, pa vi vidite šta ćete na skupu. Znači, moj primer lični se više tiče LGBT aktivizma i prve parade ponosa iz 2001. godine. To je bila parada ponosa koju je organizovao Labris i to je bila mala parada, nas je 10 nosilo te balone do trga. Neke su aktivistkinje čekale tamo, bilo je vrlo interesantno jer smo mi tada 2001. verovali, ok, Milošević je u Hagu, došla je demokratija, sve je super, sve će proći kako treba i bile smo užasno entuzijastične. Do te mere da ja, prelazeći ulicu, kad sam videla te sve ljude na trgu, sam mislila, jao, vidi koliko je ljudi došlo da nas podrži. I onda je krenuo masakr i onda su ljudi pretučeni i onda je bilo mnogo povređenih i onda policija nije reagovala. Ono što je posledica toga jeste da se LGBT pokret 9 godina nije usudio od straha da napravi ponovo paradu. I šta hoću da naglasim, da je rastrašivanje užasno važno jer gubimo vreme. Živeći u strahu, mi gubimo vreme. Da nam je ovo sada 18. ili 17. parada ponosa, ne bismo hodali u 16 kordona. Ja sam sigurna u to. Ali mi u tom momentu, strah je toliki bio da naprosto niko se nije usudio da 2002. godine u inat svemu ponovo napravi paradu. A država nas je zastrašila nečinjenjem. Nečinjenjem toj prvoj paradi. I nismo bile sigurni da će na sledećoj zaista da nas zaštiti. Tako da ako gledamo u budućnost, nema nam ništa bez rastrašivanja. Možemo dočekati samo 50 godina do nečega. Hvala.